Uvodnu reč na prvoj konferenciji za novinare povodom predstavljajuće utakmice dao je predsednik rukometnog kluba Nikola Ivanović. Povod za ovo okupljanje je 58. zvanična međunarodna utakmica ovog kluba u evrotakmičenjima. ŽR Knjaz Miloš po peti put učestvuje u osmini finala EHF Challenge Kupa sa željom da se po prvi put u istoriji ovog kluba domogne četvrt finala ovog prestižnog takmičenja. Igrači, stručni štab i rukovodstvo kluba svesni su velike šanse, ali i odgovornosti u naredne dve utakmice koje se igraju u predstojećoj subotu i nedelju od 18 časova, oba dana, znači i u subotu i nedelju od 18 časova, pa koristim ovu priliku da pozovem sve naše sugrađane, ljubitelja sporta, pogotovo rukometa, da posete u masovnom broju ove dve utakmice kako bi pomogli našim devojkama da po prvi put u istoriji kluba obezbedimo plasman u četvrt finale Kupa Evrope u ovom nivou takmičenja. Želeo bih da pozdravim sve sponzore, pogotovo da se zahvalim lokalnoj samoupravi na velikoj podršci klubu, jer da nije lokalne samouprave, kako su stvari stajale u ovom turbulentnom vremenu u prethodnom periodu, ovaj klub verovatno ne bi ni postojao, niti bi mogao da igra u Superligi, prvenstveno Srbije. Kapiten ekipe Timea Rabata prenela je utiske sa priprema za utakmice koje ih očekuju. Naravno da se mi pripremamo za ovu utakmicu, ali opet vraćamo mir u našu ekipu, kako da kažem, ne obaziramo se toliko na euforiju koja je oko nas, jer želimo da postavimo neki temelj i naravno da se spremamo za ekipu Azerbejdžana. Polako teku pripreme, trener govori šta, kako, gde, šta, ko, ali dobro, na nama je samo da se posvetimo za utakmicu u subotu i nedelju koja nas očekuje i da pružimo svoj maksimum. Naravno, iskoristila bih priliku da se zahvalim svima koji učestvuju u najmanjoj organizaciji oko ove utakmice koja ima veliki značaj za nas. Naravno, publiku pozivamo u što većem broju da dođu da nas podrže, jer nam to znači, jer su oni naš osmi igrač na terenu. Znači nam podrška, znači nam aplauz i kada tonemo malo, znači nam kada i neko vikne i kada neke zvižduke čujemo sa tribina, tako da ja se nadam da će biti dosta publike na tribinama. Varka mala jeste to što se obe utakmice igraju u Aranđelovcu i praktično svi već misle da je plasman u narednu rundu obezbeđen. Pa naravno, ali što se kažu, borba traje 60 minuta i u subotu i u nedelju, ali mi se nadamo da ćemo u subotu da pokažemo gde smo i šta smo i naravno u nedelju samo da potvrdimo to što smo u subotu postigle. O kapacitetu i jačini protivničkog rukometnog kluba govorio je trener Kneginja Slobodan Jedoksić. Ja spadam u grupu onih koji su priželjkivali ovu ekipu kao protivnika. Razlog tome je bio što smatram da trenutno možemo da igramo sa njima korektne dve utakmice. Drugo što je bilo najlakše skupiti neke podatke o njima, jer su igrali utakmicu protiv Crvene zvezde u Beogradu i iznad svega što mislim da možemo da se nadamo dobrom rezultatu u ovom trenutku. Međutim, sve to što sam rekao pada u vodu ukoliko mi ne budemo pokušali da odigramo korektno i ne budemo dali, da kažem, dovoljno napora koliko bude trebalo da prođemo u narednom kolu. Ono što može da bude olakšavajuća okolnost po nas i naša prednost jeste dve utakmice kod kuće, međutim, ja moram da podsjetim na utakmicu protiv ekipe Trešnjevke koja je igrana pre mjesec dana u Aranđelovcu, gde smo posle prve utakmice bili na ivici, da kažem, provalije i ivici ispadanja iz dalje takmičenja, ali smo onda nekim furioznih 20 minuta pružili fenomenalnu igru i uspeli da preokrenemo rezultat u našu korist i prođemo dalje. Znači, biti domaćin nije ništa osim materijalne uštede u ovom trenutku i niko nije favorizovan time što igra kod kuće dve utakmice. Ja verujem da ćemo da odigramo kvalitetnije i bolje ovaj dvomeč, da ćemo prvo poluvreme u subotu rešiti u našu korist, a da ćemo moći da slavimo tek u nedelju posle druge utakmice. Također moram da naglasim da u ovom trenutku smo u situaciji da nećemo moći da računamo na pomoć Bojana Gatunović. Ona trenutno je van trenažnog procesa i sigurno neće biti neko ko će nam pomoći u ovoj utakmici, ali će biti na klupi i podržat će naše devojke onako kako to rade
iskusni igrači i odgovorni. Imali drugi kadrovski problema? Pa trenutno nema, sestre Tomicu bile van trenerskog procesa zbog sportovog slučaja u porodici. One su se pridružile treningu od jutros. Ja očekujem da ćemo u ova naredna tri dana da budemo kompletni. Nemamo problema ni sa virusima, ni sa prehladama, što je dobro u ovom trenutku i smatram da ćemo dočekati spremnu utakmicu u subotu. Generalni sekretar Bojan Nikitović, koji je vodio ovu konferenciju, na kraju se osvrnuo na značajne pojedinosti i uputio nas u dalji tok priprema i narednih konferencija za medije. Ulaznice su u prodaju već od danas u prostorijama ženskog rukometnog kluba Knjaz Miloš za obe utakmice po ceni od 100 dinara, simbolična cena, ali želja da se kupovinom te ulaznice pomogne klubu u ovim okolnostima. Kad već pominjemo tu pomoć, ona izostaje što se tiče privrede, pa to kad neko pomogne poput kompanije Azvirt ili Slatkog srca i nekih ostalih tehničkih sponzora koji se pojavljaju naravno uz klub, ne samo u ovoj utakmici nego i ranije, jako značajna. Ja ću takođe konstatovati da nije lokalne samouprave pitanje uopšte da li bi Knjaz Miloš bio na ovakvom nivou na kojem je sada. Ono što želim da u ime svih članova kluba da se zahvalim lokalnoj samoupravi što ima poverenje u ovaj klub. Još nekoliko detalja, sudije nam dolaze iz Austrije, u pitanju je mlad sudijski par, kao i sam delegat THF-a koji stiže iz Bosne i Hercegovine na ovaj meč. Delegacija Bubakua će biti smeštena u Rujnoj Zori u Aranđelovcu, koja nam je i ovoga puta izašla sa jako, jako simboličnom cenom za smeštaj tih predstavnika iz Azerbejdžana, naših gostiju. Dakle, napomenuću da delegacija Bubakua stiže sutra oko 14 sati na Beogradski aerodrom, da će imati trening u petak u terminu od 19 do 20.30 u sportskom centru Šumadija. Knjaz Miloš će imati od 17.30 do 19. Prvu utakmicu direktno će prenositi SOS kanal iz Beograda uz tehničku podršku radio televizije Sunce, koja će obezbediti signal iz sportskog centra Šumadija u Aranđelovcu, a drugi meč će ljubitelji rukometa moći da gledaju u snimku na drugom programu radio televizije Srbije od 23 sata u nedelju uveče. Tehnički partner, agencija Sport Plus iz Beograda, obezbedila je uz prisustvo ovih donatora i sponzora i kompanije Azvirt LED ekrane u hali. Zaista očekujemo pravi spektakl i povratak aranđelovačkog rukometa tamo gde i jeste mesto.